Kalamondin ili citrofortunela. Zovu je još i minijaturna mandarina, zlatna narandža ili kineska mandarina. Ovo je drvce iz roda citrusa zastupljeno je pretežno u Kini i Indoneziji. Plodovi su mali i izgledaju kao minijaturne mandarine. Na azijskom kontinentu ova minijaturna mandarina ima divnu simboliku i često je poklanjaju jer veruju da donosi sreću. Ja sam ovo drvce sreće donela iz Grčke i ono me svake godine daruje obiljen sitnih mandarina. Plodovi se koriste za sokove, za čaj, za poslastice. Za slatko od minijaturne mandarine potrebno nam je 1,2 kg mandarina, 1 kg šećera, 200 ml vode i 1 limuntus. Mandarine prvo očistimo od peteljki. Stavimo ih u šerpu sa vodom da se potope. Zatim šerpu stavljamo na šporet i mandarine kuvamo na blagoj temperaturi oko pola sata dok im se kora odmekša. Kuvane mandarine izvadimo i procedimo. U šerpu ušpinujemo 1 kg šećera sa 200 ml vode. Dodamo kuvane mandarine. Pri kraju kuvanja dodamo 1 limuntus. Gotovo slatko otpenimo. Prekrijemo vlažnom krpom i ostavimo da se ohladi. Hladno slatko pakujemo u tegle. Ovo slatko je poslastica izuzetnog ukusa i mirisa.